Zato svest se budi, slobodu nudi. Svuda mi stižemo, sve zajedno možemo. Kad tama je zlu, nemamo klju. Ako nama je ključ bar za sve. Mnogo vremena u potrazi za snagom, zar ne, Džiro? Ha? Ali šta si stvarno dobio time? Da li je to što si izvršio svoju osvetu povećalo tvoju moć? Učuti! Šu! Ja. Tvoj cilj je uvek bio da zaštitiš sve. U tome nisi uspeo, na isti način na koji nisi uspeo da pobediš tugu. Ti si jedina koja širi tugu, a ja još nisam gotov, ali ti ćeš sada biti! Ne, grešiš. Vidiš, time što ćeš dozvoliti tami da prevlada, svi sukobi i tuga će biti iskorenjeni. Nećemo više morati da se brinemo zbog beskorisnih emocija. Tama je jedini put. Kada tama bude vladala svetom, svo licemerje i zla koja divljaju čovečanstvom će nestati. Istinski lepa utopija čeka sve nas, Šu. Samo se prepusti tami. Ako je tako sjajna, zašto tama onda mora da upije sve? Naravno da više neće biti sukoba i tuge, pošto neće ostati niko na svetu ko bi to mogao i da oseti. A pored toga, da bismo se otarasili zla, moramo da odbacimo i dobro. Ne možeš ti da praviš takav izbor za nas. Prosto je, svet koji želiš nema smisla. Brzo, Šu, moramo da završimo sa ovim. Da, znam. Dobro, moramo da uložimo sve što imamo u ovaj jedan napad. Osvaja! Zaustavila je to golim rukama! Ovo je šala, jel tako? Kako da pobedimo ako ona blokira naš najbolji udarac? Da, tama je jaka. Recite mi, zar ne mislite da je to divno? Pretpostavljam da je teško iskazati to rečima. Zato ću vam umjesto toga dati iskustvo iz prve ruke! Vidi, vidi šta mi to imamo ovde! Kako je tužno osloniti se na takvu sitnicu da vas zaštiti od tame. Dozvolite da se pobrinem za to. Veze koje nas čine. Šta je ovo? Mislim da me ubija! Da li me sada mrziš, Džiro? Jeli? Da te utešim. Unutar tame ne postoje ni mržnja, ni tuga. Zola! A sada ostali. Thank you.
gotovo je. Sada vas više nikada neću videti. Tama vas je uzela pod svoje. Zar nije vreme? Mislim, uskoro ćemo morati da se povučemo, Konrade. Šta? Da se povučemo? A gde tačno misliš da se povučemo? Ne znam, samo sam mislio da... Šta god da se desi, moramo da ostanemo ovde i da se borimo. Sada je naše vreme. Moramo da spasemo sve koje možemo. Pored toga, mi kupujemo vreme. Dajemo Shu i ostalima šansu da okončaju ovo. Neću odustati, Shu. Do poslednjeg daha, poslednjeg trena, nastavit ću da se borim. Ne! Senka, štit zakazuje! Pogledaj za sebe! Brodovi! Tama! Odzvonilo nam je! Odzvonilo nam je! Odzvonilo, kažem vam! Pašu, sada je sve na tebi. Gde? Gde sam ja? Ovo mesto je istinsko srce Tame. Ko je to? Reci mi ko si! Čekaj, šta se dogodilo ostalima? Ne brini, i oni su ovde. Svako od njih se nalazi u zagrljaju Tame. Shvatam. Dobro, ako već sve znaš, zašto ja imam noge? Zar ne shvataš? Sada si slobodan. A šta to znači? Slobodan bez zabrana, bez ograničenja. Način na koji sebe sada vidiš je način na koji si na početku zamišljen. Sada možeš slobodno da se krećeš, da ne budeš prikovan ni za koga. Ne moraš da slušaš ničija naređenja. Jednostavno rečeno, plavi zmaju. Čarolija koja te držala zarobljenog više ne postoji. Sada si poprimio oblik kome se civilizacije širom sveta dive i obožavaju ga. Tako je. Od kada se sećanja pamte, znaju te kao otelotvorenje i suštinu uništenja. Ti si legenda. Tvojim strašnim oblikom urezivao si strah u srca svojih neprijatelja. Tvojim urlikom si terao neprijatelje da podrhtavaju. A plamenovima si za sobom ostavljao samo spaljenu zemlju, podsetnik na tvoju moć. Tvoja priroda da uništavaš ne poznaje granice i nastavit će da se širi, sve dok se i poslednja zvezda na nebu ne ugasi. Otkada je sveta, svi ljudi su živeli u strahu od tvoje moći, ali izgleda da si ti to zaboravio. Jesi li plavi zmaju? Da, jesam. Ne znam zašto, ali uopšte se ne sećam dane prošlosti. Zarobljen kao senka. Slušaj, dosta je! Pojavi se! Umoran sam od priče s glasom bez tela! Dobro onda. Nemoguće! Šišmi šubica! Dosta je bilo igre! Nemam vremena za ovo! Vremena? Imam toliko vremena da ne znam šta da radim sa njim. Ovde sam zapečaćen hiljadama godina. Kada se to uporedi sa vremenom koje ću provesti vladajući ovim svetom, hiljade godina nisu ništa. Reci mi, gde je Shu? Šta? Čuo si me! Hoću da znam gde je on! Još nisi shvatio. Shvatio šta? Gde je Shu, naravno. Upio si ga. Oh.
Šta je ovo? Gde sam to ja? Čekaj, sećam se. Kao onda kad sam... Ponovo sam u plavom zmaju. Kao onda kada smo se borili sa Logijem. A! Nemoguće, da li je to Šišmiš ubica? Ne razumem, šta se ovde događa? Upila te je tama. Konačno, čarolija koju su ljudi koristili kako bi te naterali da im služiš je razbijena. Sve što preostaje sada je da napraviš izbor. Nemoj, plavi zmaju! Odaću ti jednu tajnu, plavi zmaju. Kada to uradim, tvoja odluka bi trebalo da bude jako laka. Tajnu, a? Ovo je neverovatno! Wow, svakako informacije mi se stvaraju u glavi! Davno, mi stvorenja tame smo živeli bez ikakvih ograničenja. Naš svet je bio primer istinske slobode. Svako je mogao da radi šta god hoće, kada god to poželi. Ali onda su nas gospodari senki pobedili. I svet je pao u ruke čovečanstva. I tako je od tog mračnog dana. A šta smo mi dobili njihovom vladavinom? U najboljem slučaju sitnice, čovečanstvo je sedelo na svom tronu opušteno bez ikakvog istinskog napretka. Napravilo je nebrojene sisteme kojima je pokušalo da stvori red, ali su svi propali zbog licemerija i nedoslednosti. I tako su ljudi ostali zarobljeni u besmislenim nasilnim ratovima bez početka i kraja. Time su polako uništavali svet. Ali zašto? Zašto vidim sve ovo? Da, šta se dešava? Da li se ja sada spajam sa plavim zmajem? Zahvaljujući Zoli, gotovo čitavo čovečanstvo je eliminisano. Sve što je preostalo je da odlučiš da li poštuješ moju volju, a onda ćemo krenuti u poslednju borbu koja će osigurati novo doba naše prevlasti. Svet će videti nove dane obnavljanja, uspona i blagostanja. Samo treba da se odlučiš za to, plavi zmaju. A onda ništa neće moći da stane na put tvoje moći da uništavaš. Vidiš, izbor je lak. Postani ponovo suština uništenja. Da, sada to vidim. Razumem. Ja u sebi imam impuls da uništavam. Da, da, ti si moć uništenja. Njeno otelotvorenje. Ti si direktan potomak prve tame. Ti imaš moć da uništiš sve. Sada sve razumem. Želiš uništenje? Pokazat ću ti uništenje. Počet ću tako što ću da uništim svet tame. Šta? Dosta je bilo igre. Zato prekini da se igraš i dolazi ovamo, šu! Važi! Ali zašto? Zašto bi tako odbio svoju slobodu? Nemaš pojma šta radiš. Ja sam otelotvorenje uništenja. Zar nije to ono što si mi rekao? Mogu da razbijem šta god poželim, čak i ceo ovaj svet. Ne slušam ničije naređenja. To podrazumeva i tamu. Ja radim šta ja hoću. Postoji jedna stvar koju ne možeš da uradiš. Da pobegneš odavde. Ne, plavi zmaju. Nemoj to da radiš! Ne odbacuj svoju slobodu zbog jednog beskorisnog ljudskog deteta! Ovo je moj izbor! Osim toga, volim da se borim sa njim! Šta je ovo? Vreme je da završimo sa njim, Šu. Već kasnimo, ako mene pitaš. Društvo, otvorite oči. Okej, Šu. Da, Šu. Šu. Šu, ne. Ovo nije moguće. Ne. Thank you.
nećeš u! Izgleda da si još jednom uspeo da uradiš nemoguće, Shu. Ko bi rekao da ćeš preživeti tamu čak i bez svojih medaljona? Možda sam potcenila vojnike svetlosti. Zola! Video sam ga! Video sam sve očima plavog zmaja! Video sam pravi oblik ovog sveta! I tebe! Zola! Tata, tata! Video sam i tebe! Stajala si sama, uplašena, izgubljena u mraku. Ali još gore od toga, bila si izgubljena u osjećanjima tuge i očaja koji su se skupljali u tebi. Dozvolila si da te proguta ta ista tama. Jel sam u pravu, Zola? Jer ne postoji tuga u tami. Za tu izgubljenu devojčicu koju su upravo oduzeli oca, nije postojalo više ništa čemu može da veruje. To je ono što sam video. Sada shvatam. Vidim zašto si se okrenula tami. O, shvatam. Tvoje tugovanje nad prošlošću ti omogućilo da pobegneš iz tame, ha? Ne, Zola! Ha. Pomoglo mi je nešto što ti nisi imala. Nešto što ti je tada nedostajalo. Ha. Prijateljstvo! Da li stvarno misliš da vaše blesave emocije mogu da nadjačaju moć tame? Da, mislim. Zajedno, mi smo veći nego zbir naših delova. Za razliku od tebe, Zola. O, a pretpostavljam da si i to. Ti si tvoja senka, Zola. Ona je oduvek bila samo prikaz tvoje unutrašnjosti. To je lažna senka. To je razlog što je tvoja senka uvek čutala, Maru. Mora da jeste. Dobro onda. Ako stvarno misliš da su te veze prijateljstva koje toliko ceniš jače od same, onda to i dokaži. Baš to ću i da uradim, Zola! Nema više suzdržavanja. Sve što treba da uradim da bi vas pobedila je da uništim jednu od vas. Zvuči u redu! Plavi zmaju! Ne, zvuči sjajno. Napravio sam svoj izbor. Sada radim ono što želim. Hvala ti! Vreme je da sredimo ovo, Zola! Ovo se završava sada! Napad! Presporo! Pokrenite se! Ne, sačekaj! Ovo je sada Šuova bitka. Šta? Tako je, ova je njegova. Sigurna sam da bismo mu samo smetali. I onako mu nije potrebna naša pomoć, Maru. Jeste li poludeli? Ne, mislim da su u pravu. Pogledaj, Šu i plavi zmaj izgledaju drugačije. Mnogo su moćniji nego pre. Ne znam da li im je to što su bili upijeni od strane tame nešto pomoglo, ali sada nadjačavaju Zolu. Smo mi, Maro! Da, hajde svi da zapečatimo tamu! Važi! Maro! Osvajač! Ledena kandža! Stržljen uništitelj!
Upravo ono što sam očekivala od tebe. Da ne završiš posao do kraja po običaju. Dobro onda. Da vidimo kako ćeš se ponašati kada budem povećala nivo snage. Šta sada? Sljedeći put u plavom zmaju. Mislim da se nešto desilo Šu. Možda ga je tama promenila. Promenila! Uradi to. Hajde. Šu! Ozbiljan sam, Zola! Zaustavit ćemo te!